Dragi bikovi, u nedelji pred nama, da vidimo koje porukice karte imaju za vas. Ovako, prvo imate kartu srce koja govori o ljubavi i svemu onome što vi radite i činite iz nekog sobstvenog zadovoljstva. Znači, to je sve ono u čemu vi uživate, sve ono što vam je blisko i drago srcu. To će biti aktualno ove nedelje. I ovako, neke želje vašeg srca sada će biti očigledne, jasne i dobit će na nekom značaju, što je u suštini onako prijatna poruka, jer govori o, da kažem, više vremena ćete se baviti sa onim što vas raduje, tako da ćete, eto, uživati i u nekim prijatnim trenucima vezano za vaš hobi, za prijateljstva također. Karta pas je karta prijatelja, također vernih saputnika također, znači imate neku vernost u ljubavi, imate vernost u prijateljstvu i sreća. Mislim, ovo je jedna od najboljih karti u Lenormand špilu i ona govori o velikoj sreći i zadovoljstvu. Tako da, evo, dragi bikovi, ova nedelja vam stvarno donosi veliku sreću u ljubavi, u prijateljstvima. Iskoristite ovu nedelju stvarno na ovako jedan dobar način, zato što imate baš lepe energije. Ne dozvolite da vam neke sumnje ovako ugaste neki vaš sjaj radosti. Ova karta, znači ova kombinacija može da govori o nekom nedostatku vremena. Znači, ovo su neki prijatni momenti koje vi imate. Međutim, vrijeme vam može biti onako malo nedostajati, jer kad nam se nešto lepo dešava, naravno mi želimo što više, što duže da uživamo u tome. Ovo su također neke sitne obaveze koje nas odlače od onoga što mi stvarno želimo i u čemu stvarno uživamo. Ove nedelje ćete sagledati neku situaciju iz, da kažemo, nekog višeg ugla. Sagledavat ćete neku širu sliku i time ćete bukvalno preskočiti neke onako sitne sitnice neke koje vas onako gnjave, koje vas možda malo nerviraju i tako dalje. To su neke sitne preprekice, kažem, upravo zbog nedostatka vremena, neke obaveze iskrsnu pa morate da ih odradite i tako. Nemate vremena da radite ono što baš zaista volite. Ovako, komunikacija sa nekim inostranstvom ili osobama koje su u inostranstvu, moguće čak i inostranim nekim kompanijama, sada će biti ovako naglašena u ovom periodu. I to ima veze više sa nekim poslom nego sa nekom ljubavi. Mada može da bude situacija ukoliko je vaš partner daleko od vas, znači ukoliko se vaš partner nalazi u inostranstvu, možete sad ove nedelje iskusiti neku poteškoću u komunikaciji sa njim. Znači, ili ne znam, nestaće interneta ili nešto će se desiti, ili vremenski ne možete da se dogovorite. Znate, oni situaciju gdje vi zovete osobu pa osoba ne može da se javi tog trenutka, pa ta osoba zove vas pa vi ne možete da se javite tog trenutka. Znači, nešto tog tipa može da iskrsne. Što se tiče samog nekog posla kao posla, posla ćete imati i ovako sad će vam se ili pružiti prilika da radite neki posao koji je vrlo zahtevan i obiman, ili ćete, znači ako nemate posao, a tražite ga, sada može doći do vas ovako prilika da radite neki posao koji je stvarno onako težak i zahtevan, kao prilika za zaposlenje neko. A ako već imate posao, imat ćete ovako dosta nekih obaveza na poslu. Tako da posao može biti upravo taj koji će vas malo odvući od nekih prijatnih momenata kojih će svakako biti ove nedelje. Toliko od mene za ovu priliku. Hvala što ste odgledali video. Želim vam svako dobro.